Zdravo mili moji, dobrodošli u novi video, jako uzbudljiv video sa još uzbudljivijim temom, a to je kako slikati akvarel za početnike. Ja u ovom videu ću da pričam o akvarelu, vodenim bojama, gvašu, o tehnikama, načinu rada portreta, također pričat ću o stvaranju portreta, o proporcijama, asimetriji portreta, karakteru, tako sve vas divno očekuje. Prije nego što krenem da pričam ovu jako uzbudljivu priču, molila bih vas da kliknete like i da se pretplatite na ovaj kanal, jer to mi znači kao autoru da nastavim da snimam. Ste najdivniji ljudi. Ja ovdje slikam akvarel bojama, mada ću na kraju dodati belu boju, što ovaj rad više čini gvašom, ali dodajem mrvice bele. Za razliku od prethodnih videa, ja sam slikam sa akvarel bojama u tubi. Akvarel boje u tubi se malo razlikuju od samog akvarela koji je u nekoj kamenoj formi, pa ga razvlažujete za vodom. Prednost akvarela u tubama je to što ne morate mnogo da utrošite truda na razvlaživanje četkice i mrljanje po samom, da kažem, kamenu da bi dobili tu, već nekako iscetite tube i jači je pik. Također, vodene akvarel boje imaju prednost zato što, na primjer, za razliku akvarela, kod akrila, one kad se osuše, vi njih možete da rastvorite. Akril ne možete da rastvorite, a vodene boje su slične temperama, ali su nekako, da kažem, još tečnije i njih možete da rastvarate. I obično ljudi kupe akvarel, profi akvarel u nekim kutijicama, to ću jednom prilikom ja kupiti pa ću vam pokazati. I kad istrošite te kutice, vi možete da sipate i ovu tečnu akvarel boju i to vam se stvrdne i to također kasnije koristite. Znači, akvarel u tubi možete da koristite beskonačno, čak i kad se osuši možete da ga iskoristite. Sad, mane boja što potrošite vreme na cijeđenje te boje, uvek vam je potrebna posuda, znači to je neophodno i možda za transport nisu baš, kada slikate u prirodi, ipak po meni su praktičnije akvarel boje, vodene boje u kamen. I sad radimo portret, ja radim na 300 gramskom akvarel papiru. Ja sam negdje nacrtala prvo portret, pa sam ga preslikala, pa sad prvo radim nekim tamnim tonovima, radim po referenciji opet iz časopisa, neku manekinku, ali ću gledati da ovaj portret bude malo onako neobičan, malo opet vilinski. Kao što ja na ovom kanalu znate, volim da radim vile, ubih vas sa vilama. Ali gledat ću da taj portret koji izvodim bude sa tako prelepim plavim očima, da ima zvezdice u kosi i tako da bude malo po nečemu neobičan, da ne bude, da kažem, basic. Inače, manekinka, ja kad sam je nacrtala, usne su ispale deblje nego što su na fotografiji, ali da kažem da mi se sviđa taj neki oblik lica. Izgleda prirodno, iako ima debele usne. Obično priroda neko vam podesi da debele usne idu sa malo sitnikavim očima. Kada je prirodno, to je drugačije nego kad je veštačko. Sad svi forsiraju pumpanje usta i tako remete proporciju lica. To je svaka plastična operacija, vam remeti celu konstituciju lica. Znači, ako imate krupne oči, sitna usta, oči vam dolaze do izražaja. Ako imate sitnije oči, imate punije usta i tako, sve je priroda to regulisala, tako da ja nisam neki pobornik plastičnih operacija. Ja prvo izdvajam konture, mažem, brišem sa toalet papirom, znači nanesete veću količinu vode i onda pokupite tu vodu sa toalet papirom. Ovo nije baš najsjajniji, da kažem, verzija portreta, jer stvarno vi možete da radite 8 sati akvarel portret i onda vam ispadne super realistično. Ja se trudim da uradim koliko mi vreme dozvoljava u toku dana. Na kraju ja izvlačim neke detalje sa belom akvarel bojom. Vi možete koristiti i temperu, čak belu temperu, znači taj neki odsjaj u oku i odsjaj na usnama, ja dodajem tu belu boju u nekim sitnim tačkicama. Sad, proporcije na samom portretu su vam kada vi izmerite, ne znam koliko se usta nalaze u celom licu, koliko su usta udaljene od nosa, koliko su oči udaljene od nosa, koliko su oči udaljene od usta i sve tako gledate te razmere. U tim sitnim razmerama je u stvari ceo karakter lica, to jest svako od nas ima tanka usta, debela usta, tanju gornju usnu, debelu donju, sitnikave oči, kose oči, prave oči i postoji, na primjer, i asimetrija lica, znači nije nam sve isto, nije nam levo isto kao desno i to čini cijelu karakteristiku lica i karakter. Mada karakter samog portreta ima još
i ako poznajete tu osobu i znate karakterno kakva je, vi možete taj karakter da dočarate nekako u delu. Tako da ja najbolje radim portrete zaista ljudi koji znam i sa kojima se družim, jer onda mogu da dodam to nešto na moje podsvesno na karakteru. Dešava mi se kad radim portrete po narudžbini, zato ih i ne radim, da prosto svi portreti liče jedan na drugog, to je liče malo na mene. Ne skroz pogodim ja tu i karakter i tu osobu, ali unesem nešto svog lika. Raniji ikonopisci kada su radili freske, to možete da vidite i u Narodnom muzeju, radili su po svom liku i onda imate hordu svetaca sve sa istim likom, isti lik ima i Marija i Isus i Jovan i svi su potpuno isti. To je zato što su ikonopisci radili potpuno iz glave i onda su uglavnom radili svoj lik. Je, kažem, i zamka kod samog autora da se izdvoji od tog svog ličnog lika i da obrati pažnju i da dosta gleda u ljude i u njihove karakteristike. Postoje ljudi koji rade portrete na moru i žive od toga, rade sa pastelom, to ste verovatno viđali, i oni su zaista dobre zanatlije, znači one urade vam brzi portret koji jako liči na vas sa suvim pastelom. Za to je samo potrebna vežba, puno vežbe i puno posvećenosti, ali ja znam da neki ljudi stvarno lepo žive, znači odu u Španiju, rade portrete na ulici i preko zime kuliraju, čiliraju u svim blagodatima razlike evro-dinara. Ali, eto, ko želi taj put može. Ja lično imam problem zato što mi samo stvaralaštvo zavisi od mog trenutnog raspoloženja, tako da mogu nekad nekoga da uradim da nakazim, što bi se reklo, da ga uradim ružnije nego što jeste ili lepši nego što jeste. Tako da za to baš trebate da imate jaku želju i jak afinitet da radite portrete. Ja sam inače i jako loša sa narudžbinama, nekako kao kad dobijem narudžbinu nešto slikam, ja se odmah demotivišem, ali pokušat ću taj deo sebe nekako da iskontrolišem u budućnosti. I eto, to je neka priča o portretima. Znači, samo je bitno kada radite portret da obratite pažnju na veličine usana, nosa, oka, ko je veće, da li je oko veće od usana ili je nos veći od oka, i da otprilike izmerite koliko se oko puta nalazi u nosu, koliko je oko u odnosu na usta i same te distance između njih, zato što se kod svakoga razlikuju. Također, asimetrija lica, znači jedno oko vam je uvek ili malo ili kosije ili drugačije od drugog oka, to čini da vi budete autentični. Ja na ovom radu dosta je asimetrično lice, ali eto, to čini nešto posebno kod svakog portreta koju radite. Sad nisu dobri manekenski portreti nešto pretrano za vežbu, oni su svi lepi i krasni i sve proporcionalno i, kažem, postoji zlatni presek u licu koji čini samo tog modela lepog i privlačnog. I došli smo do kraja. Hvala vam puno što ste pratili ovaj video. Molim vas još jednom da pritisnete like i pretplatite se na ovaj kanal i kliknite zvonce da stigne notifikacije kad izbacim novi video. Ja video verovatno ću u budućnosti da izbacim utorkom popodne, ali kako ja to pomeram, uglavnom kliknite zvonce i bit ćete obavešteni kad izbacim novi video. I nadam se da vam se svidela ova priča i ovaj video. Vi ste najdivnija publika, ljubim vas puno. Ćao, ćao, ćao.